Kakav je bio ovaj dan i šta je za nas najvažnije u njemu? Što se tiče naših reprezentativaca, iako se nalaze na samoj obali Baltika, oni nisu danas odlazili na kupanje, malo su ozbiljnije shvatili ovaj dan. Naravno, kao i obično, kao i standardno, dve obaveze, prvo konferencija za medije, a potom i trening. Na konferenciji za medije se pričalo pre svega o toj prijateljskoj utakmici prošle noći između Belgije i Kostarike, koju su Belgijanci dobili sa 4-1. Sinoć su naši reprezentativci zajedno odgledali utakmicu našeg prvog protivnika u grupi. Reč je o selekciji Kostarike, koja je ubedljivo poražena od Belgijanaca rezultatom 4-1. Taj rezultat neće zavarati naše orlove. Znamo kako igraju, znamo vrline i mane, tako da ne bi sad da izlazim u vezi taktike. Uslovi za rad u kampu su zaista na visokom nivou. Fudbalerima samo ostaje da u što jačem ritmu odigraju prestojeće utakmice u kvalifikacionoj grupi. Spremni smo za nedelju, svi jedva čekamo tu utakmicu. Prošlo je koliko 8 meseci od Gruzije, tako da došao je ovaj period da kažem svetskog prvenstva, da pokažemo sav naš kvalitet, puni smo optimizma, tako da na nama je sve. Dakle, danas je reprezentacija trenirala kao i obično. Današnji trening je bio otvoren samo 15 minuta, za razliku od jučerašnjeg koji je bio potpuno otvoren za javnost i medije. I posle toga reprezentativci su trenirali nešto duže nego juče sa jednako velikim intenzitetom. Ni danas na treningu nisu radili sve što i ostatak ekipe Aleksandar Mitrović i Adem Ljajić, ali oni su radili po individualnom programu, trčali su pre treninga, radili u teretani tokom treninga kada su ostali igrači bili na terenu, a inače mnogobrojni igrači imaju i dodatni rad, rade dodatno, žele da budu najbolje spremni što je to moguće. Na treningu se mogao videti veliki intenzitet u duelima i nekako želja da se dobije. Ekipa je bila podeljena u tri grupe, golmani su radili odvojeno i svako je hteo da pobedi u tom nadigravanju. Naravno, to je bio onaj deo treninga koji je mogao da se vidi. O onom delu treninga koji nije mogao da se vidi, razgovaram sa Dušanom Tadićem, čovekom koji je bio jedan od najzaslužnijih za plasman na svetsko prvenstvo u Rusiju. Prvo veliko takmičenje za reprezentaciju Srbije posle 8 godina. Dušane, zašto toliki intenzitet na treninzima? Baš su igrači nekako strasni u tim duelima i u želji da daju gol i da pobede. Pa jesu, svi hoćemo da se pripremimo što je bolje moguće za utakmicu sa Kostarikom, tako da ako ne treniraš kako treba, mislim da ne možeš ni da se pripremiš dobro za utakmicu. Ostali ste danas duže posle treninga i ipak ste stigli da dođete na ovaj razgovor. Trenirate individualno i vi i ostali igrači. Mislite da to nije problem? Mislite da je to potrebno takođe iz ovih razloga o kojima ste govorili? Pa jeste, mislim, svi smo mi profesionalci. Treba nam dodatan rad, treba nam individualan rad, jer bez toga ne možeš da napraviš razliku. Tako da pripremamo se što je najbolje moguće i eto, pokušavamo da mislimo o svakom detalju i nadamo se da ćemo doći do željenog cilja. Kada govorimo o detaljima, gledali ste i tu utakmicu sa Kostarikom, da li smo mi ekipa koja će se prilagođavati protivniku ili ćemo tražiti svoju igru i pokušati da je nametnemo rivalu? Pa mislim da ćemo tražiti neku svoju igru, ali isto tako mislim da će nam biti jako bitni neki detalji o protivniku, da probamo da iskoristimo neke njihove mane i da neutrališemo njihove vrline, tako da mislim da treba da težimo ka tome. Da li ste u ovom trenutku koncentrisani samo na utakmicu sa Kostarikom i ne razmišljate o naredna dva protivnika? Tako je, mislim da i selektor isto i mi smo svi fokusirani samo na utakmicu sa Kostarikom i pokušavamo samo da budemo fokusirani na to i eto, to što radimo na treningu, sve usmereno ka tome i to je to. Igrači ne razmišljaju ni o ostalim stvarima i trude se da budu koncentrisani samo na svetsko prvenstvo, ne razmišlja se o narednom klubu, o nekim drugim obavezama, već ste potpuno koncentrisani na ovo što se trenutno dešava i što je najznačajniji sportski događaj i možda društveni događaj u svetu ove godine. Tako je, svi su maksimalno fokusirani samo na svetsko prvenstvo i
veliko uzbuđenje, velika strast, zadovoljstvo osjećamo svi, eto, baš iz tih razloga i pokušavamo da mislimo o svakom detalju, mislim da se to vidi na svakom koraku, imamo prelepe uslove za rad, tako da mislim da ćemo imati i koristi od toga. Da li biste želeli da se sutra igra utakmica? Pa voleo bi, ali dobro. Mislim da uvek ima nešto da se pripremi dodatno, tako da nije na odmet još par dana. Hvala mnogo. Dakle, kao što ste čuli, reprezentativci su potpuno koncentrisani na one obaveze koje imaju ovde. Ipak ima nekih koji uspevaju da razmišljaju i o klubu. Novi trener Real Madrida je selektor španske reprezentacije Lopetegi. Međutim, što se naših igrača tiče, u ovom momentu samo svetsko fudbalsko prvenstvo i pre svega utakmica sa Rusijom.